zapošljavanje i subvencija za novotvorena radna mesta na kojima se angažuju lice iz kategorije teže zapošljivih. To su mere po programu zapošljavanja opštine Pirot za 2016. godinu koji je realizovan u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Želim svima vama najpre da čestitam. Korisnicima subvencije za samozapošljavanje želim da ukažem na to da je Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj dogovorila saradnju sa regionalnom razvojnom agencijom JUG, tako da ćete svi vi biti uključeni u proces mentoringa od strane JUG-a za regionalne razvojne agencije. To praktično znači da ćete imati više obuka koje se odnose na brojne aspekte vašeg poslovanja. Znači, to se odnosi prevashodno na diagnostifikovanje problema u vašem radu, ukazat će vam šta treba da radite, na koji način, daće vam smernice, pokušat će da nađu vaše poslovne partnere, da vas uključe što u evropsku mrežu preduzetništva, što u mrežu na republičkom nivou. Biće vam od pomoći pri apliciranju za brojna sredstva koje bude republičke institucije, pomoći će vam kako da konkurišete kod mnogih banaka, koje sve dokumentacije treba i bit će tu i razne druge pomoći. Mi smo bili primorani na taj korak iz jednog jedinog razloga što je procenat preduzetnih i privrednih društava u prve dve godine poslovanja, odnosno onih koji ne uspeju da izdrže prve dve godine poslovanja, veoma velika. Tako da ne želim da vas obeshrabrim sada na početku, želim da vam pružim punu podršku i nadam se da ćemo zajedničkom saradnjom uspeti da premostimo te prve dve kritične godine i želim vam puno uspeha u daljem radnom poslovanju.